Ja cenim, komšinice, da je ova moja kuća najveća i najlepša u celu Treskavicu. A boga mi u okolinu. A? A šta ti veliš? Pa znaš šta, Žoja, da je najlepša, jeste. A da li je baš najveća, ne bih rekla. Ja mislim da će Živkicina i Richardova biti mnogo veća. Ko je? Ma čini ti se, komšinice. Evo, ja bih mogao da se kladim da je moja veća, pa u kvadraturi, bar za jedno 30-40 kvadrata. Ajde se ukladim. Ajde. Ajde u šta? Ajde. Evo, ako ti pobediš, ja, ti da budeš dole, a ja gore. Ako ja pobedim, ti da budeš gore, a ja dole, a? Dukelo, jedno sram te bilo, na što ti meni držiš? Pa šalim se, komšinice, šalu teram. Evo, sad ćemo ozbiljno. Vidi, da posečeš ovu lipu. Evo, ja ću da platim koliko god treba, razumeš? A na njeno mesto da zasadimo jednu novu. Pa malo jedno, a? Pa što ti fali da posečeš drvo? Ajde kaži. Pa meni ne fali ništa, ali smeta mojoj palati, razumeš? Vidi, kad se dolazi s ove strane, pa uopšte se ne vidi balkon, uopšte ne dolazi do izražaja lepota i do gradnje, razumeš? Evo ja ću da platim i testeru i ruke, ti zadrži drvo, je dogovoreno? Pa nije tako, znaš šta, kada lipa procveta, znaš, to zamiriše ceo sokak. Ja ne branim da dođu i komšije da poberu lipov cvet za čaj, pa nema lepšeg komšinice, čaja od lipove. Da ti kažem nešto, ja sam za ovu kuću radio 30 godina u Nemačku, razumeš? I sada je zaklanja jedna lipa. Znaš šta, ja sam probao lepo, ljudski, a ti zatežeš. E pa sad ću ja da zategnem, pa ćemo da vidimo, ima da pukne gde je najtanja. Ja cenim da je ova lipa najtanja. Znaš šta, Žoja, vi koji ste radili u inostranstvu, izgleda da vam je udarilo sve u glavu. Znaš, mislite da možda kupite za pare sve. Pa ne bi ja dala moju jednu lipu za tri tvoje kuće. Ja, ma i oca čvrga i seko ceo voćnjak, razumeš? Samo da bi se videla fasada od njegove vile. A tebi žao jedne lipetine. Evo, šta treba? Hoćeš jevre, hoćeš dinare? Žao me za to što kad sam ja ovde dovedena, ta lipa bila u cvatu, ima taka da ostane do kraja moga života, jes čuo? I ako hoćeš da budemo dobre komšije, više da mi sečenje ne spominješ, jes čuo? Tri kuće za jednu lipu, tri kuće za jednu lipu. O, šašava žena, grom te puko i tebe i tvoju lipu, samo da znaš, još ćemo mi da vidimo za uvredu moje palate. Ko, hobra šašav, ja ili ti, koji si zaljubljen u fasadu, napravio si toliku kućerinu, a živiš u letnju kujnu, da neće da živiš na fasadi? Napravio si potkrovlje, za koga? Za slepi miševi. A za tebe, lutko, tebe ću da vodim u potkrovlje. More marš Đukelo, jedna vrabona. Za ovo marš ćemo još da vidimo, a za Đukelo se vidimo na sud. Bala te fasada,
Nemojte ti meni to, da sam ja šašava. O, grom te spalio i tebe i lipu tvoju. A zašto bi tražila moja podatak? Mesto i datum rođenja. Vili je podneo molbu za državljanstvo i svi ti dokumenti su na nadležno mesto, gde treba, a ne ovde. Tebe, Panka, ništa nisam pitao, a ti... Pa nego koga ćeš o njemu izakoniti suprug, on sve ne razume, ja ću da mu objasnim. Tebe, Panka, ništa nisam pitao, ženo, sedi i čuti malo. Lela, što si bak suzbra neki? Čuti, Panka! Dakle, Vili... Ja? Mesto i datum rođenja. Mesto i datum rođenja, Bielefeld, Westfalia. Bielefeld... Westfalia. Godina rođenje 1940. Živela u Dorf, blizu Bielefeld. Čekaj. Ovako. Jesi li bio pripadnik Hitler Jugenda? Jeste bio, nije bilo pripadnik Hitler Jugenda, bila Kleine mali pet jaren godini kad je Hitler kaput mali. Polako. Moramo sve da proverimo. Dakle, ja. U ratu nisi učestvovao. U ratu nisi učestvovao. Niks verstehen, ja ne razumem srpski. U ratu. Ma, šta ćeš da kažeš da je moj Vili pucao još iz kolevke, a? Ljudi, moramo odmah da rešimo problem draginjine Lipe. Kuce, zaklanja mi kuću. Privlači gromovite oblake, jednom rečju, preti mi katastrofa. A ja sam celog veka radio za ovu moju palatu i neće sada me uništi jedna lipa bez korena. Gospodine Žoj, el vi vidite da mi imamo stranku? Tako je. Herr Willi! Dobratan! Ein Volk! Ha? Ein Führer! Ein Reichsbürger! Sieg Heil! Nicht Sieg Heil! Ja, kleine, mali Baby! Ja. Pet Jahren, ja nikad vikala Sieg Heil! Da. Nego sad to viču njegovi mladi nacisti. Nego lipa. Kuć. Ma pusti čoveče lipu, bre, uzmi lipu i ponesi na mirovno veće, pa kako odluče, tako će da bude i ajde, auf Wiedersehen, vozi. I to u pismenom zahtevu. Ako se ne reši problem lipe, ja ću da se privatim te stere. Zihajl. Zihajl! Sedi dole, bre, more jebalo te Zihajl ceo dan. Jel treba pomoć komšini? Ne treba, fala, možemo sami. Ne vredi ti tu ni bodljikava žica. Ni Minsko polje da metne. Lipi je presuđeno. Jel da? Nego da se dogovorimo ljudski. Da istesterišemo Lipu. Evo ja ću da platim koliko god da treba. A na njeno mesto ću da zasadimo evo dve Lipe. Al male, da mi ne zaklanjaju fasadu. Ma bogat, jel da? Pa će posle 50 godina da čekamo da poraste nova. Ma ne dolazi u obzir. A jel tako? Tako je. Samo probaj da uradiš nešto, znaš, pa si obrobostan, ti ja kažem. Znaš šta, ja ću lipu da oberem, a tebi bostan ostavljam. Ti ćeš lipu da obereš, majko, ti ja dođem glave, on će lipu da obere. Panka, ja ništa ne razumem. Zašto onaj dobri tako glupa, mene pita glupo pitanje? Ja bio Serbišen muter. E, srpska majka. Vili, tako je to kod nas Srba. Ko će kome ako neće svoj svome? Ja ništa ne razume. Ne moraš ti, Vili, ništa da razumeš. Samo nemoj da mi se nerviraš. Ljubim te ja. Idemo naša kuća. Ajde. Mama! Je li ima nešto za jeo? Mama? Nije mama, šta se dereš? O, Sejo, otkud ti u kuhinji? Otkud ti ovde, ti reče da ćeš nas da ideš do grada? Pa, predomislio sam se. Pa nešto sam i umorena i creva mi se zavrzla. Gladan sam, a i ti izgleda si i ti mnogo gladna čim si se privatila šporet. Što se mene tiče, ja više volim da ne jedem nego da se gojim. Pa ja ne mogu da izdržim ni minut glada. Nego, lepo vreme se jede u kući. Nema ništa i nemoj da mi se zadržavaš, molim te, izlazim iz kuhinje. Dobro. Jelija, što ti kuvaš u tu aljinu, ko da ideš u pozorište? Dolazi mi Richard, javio se, samo što nije stigao, hoću da ga iznenadim. A jeli? Pa dobro, ne dođe bre, ko mu brani. E, boga mi, svaka mu čast, vidi. Tebe čovjek nije mogao da natera u kuhinju, vidi sad. E, sad ima da ostanem da mu čestitam. Šta radiš to? Pa ne diraj mi šniclu, bre! Šo, bre?
Eno ti frižider pun hrane, pa uzmi jedi šta hoćeš, što sam za čoveka spremila. A jeli, zaričeš da spremaš, a brat jede suvu ranu. Obe žikice, ovo bi meso ti živo. Šta živo, lažeš? Živo, evo probaj. Nije živo. A... Ovo je stvarno živo, čoveče. Pa kako ovako izgleda reš pečeno, u stvari živo? Razumem, kad bi ti se odrekla, kad bi se znala da ne znaš višnicu da ispečeš. Kad kuvaš, mora da probaš jela domaćica. Pa šta pričaš, kako ću da probam? Pa ne kuvam pasulj, nego šniclu spremam. A dobro, a šta pečeš? Pa šnicle. Evo, ne znam da li da ovo vraćam, da li da dopečem, a? Žikića, ovde bre... Ali sećaš ti ovo što je ja? Nešto miriše na gareš. Milutine, pita! A? Pita, Milutine, izgore pita ceo! Čekaj, ja ću, dobro. Šta se smeješ, bre? Jesi se opekla? Vidi, ovo je ugljenisano. Ma dobro, bre, ne sikiraj se, nije strašno ništa, šta, malo pospe šećer u prahu i gotovo. Kakav bre šećer u prahu, čoveče? Koji šećer u prahu, vidi sve dim? Ovo je pita sa sirom. E, sa sirom? E, pa onda ne znam šta da ti kažem. Jao, šta da radim, a da sastružem ovu koru malo? Pa ne radimo nešto, da bude bolje. Evo, ja ću da postavim salatu, sad ćemo da ti pomognemo, evo. Sad će brat ti sveću da upali. Evo, sveća upaljena usred bela dana. A šta radiš? Kakva romantika, a? Vidi. Ti si stvarno, Baksu, ti mene zezaš sada. Još na ovu svu muku, umjesto da mi pomogneš. Pa dobro, nemoj. Evo, i salata ti je super. Evo, super, vidi. Evo ga ide Richard. Ovo je on 100%. Ajde, izlazi mi, ostavi mi to, čoveče, ostavi to, izlazi, neću da te vidi ovdje, hoću, budemo sami. Dobro. Sve si mi upropastio, vidi. Čekaj, sestro, sad je najzanimljivije, šta? Ti si stvarno neverovatan, ti si baksuz jedan. Zdravo! Richard, gde ste? Hello! You come back? Yes. I miss you so much. I miss you also. Baby, come in. Prezete, gde si ti? Ajde, izvoli. Izvoli, sedi. Da vidiš što ti žena spremila ručak. Ljutim. Would you like to eat, baby? Are you hungry? Of course, I'm hungry so much. Do you want to join us for lunch? Šta kaže? Kaže da ostaneš na ručku. Neka, hvala. Pa ne jedem ugljenisanu hranu. He would be very happy to join us for lunch. Okay. You want salad first? Pa neka, nisam gladan. Nisam gladan. Idem ja, ovaj... Nećeš nigde da ideš, ima da sedneš i da jedeš. Serbia. Made in England. Serbia. Baby, I made you pie. It's the first time. First time? Yes, okay. Let me try. It's great. Delicious. Šta great? Šta kaže? Pita mi se sviđa. Pita nikad lepšu pitu nije jeo. Febre, niste normalni, majke mi. I will. Great. Thank you very much. Great. Dobro. Izvini. Ovako, otvaram sednicu mirovnog veća mesne zajednice Treskavice. Naš uvaženi građanin Živojin Žoja Sanić preko puta mene podneo je zahtev da njegova susedka Draginja Petković s moje leve strane... A zovu je Oliva, ja ne znam zašto. Pa popa je. Sad te pitao nešto. Odgovaraj kad te... Ajde. Da poseče razgranatu lipu iz razloga što dotično drvo svojim razgranatom krošnjom i gustim lišćem zaklanja fasadu njegove nove kuće u koju je uložio 30-godišnju ušteđevinu
stečenu na teškom radu. U Nemačkoj. Dobro, u Nemačkoj. A istom je onemogućeno da uživa u njegovoj palati, a prolaznike sprečava da je se gledaju u svoj njezinoj lepoti. Pardoniram, ovo je. Dakle, ja sam protiv sečenja lipe, jer bo kada lipa procveta, ja onda te cvetove ubiram i pravim čaj za zimu. Eto, pa beri cveca lipe u polju, ne moraš baš sa tvoje lipe. Čekajte malo, ljudi, ovako. U potisku se navodi opasnost od jake oluje. Yes. Dakle, ukoliko bi orkan izvalio lipu iz korena, ona bi pala na kuću građanina Sarića i oštetila skupoceni mermer kao i polupala prozore od raznobojnog uvoznog stakla. Molim, mramor je kupljen u Italiji, a caklo u Nemačkoj. Mislim, samo da se zna. Dobro, Živojno, to nije bitno. Iskreno ti kažem, ako se ja pitam, ne bi sekao drvo. Tako? Ne. Zato što drvetu treba 50 godina da poraste. Kuća se ozida za mjesec dana, za godinu dana dve kuće možeš. A ja što sam radio u Nemačku 30 godina i to u livnicu, pa sam ispečen iznutra. I sad ne mogu da uživam u moju penziju, u moju palatu. Pa di je tu pravda? Di je tu pravda? Ne mogu da uživam. Pa uživaj bre, pa ko ti smeta da uživaš? Kako ko mi smeta? Pa tvoja lipa mi smeta, tvoja lipa mi smeta. Evo, kad si ide od njezine kuće, ne vidi se moj balkon. A balkon je napravljen od kovanog gvozdja. Od kovanog, samo da se zna. A grane što dodiruju one žice tamo, pa ako dođe do te oluje ili nekog jakog vetra, razumeš? Mm-hmm. Može da se desi neki kuršlus i onda nema struje. Nema struje u celo selo. A bez struje se ne može, to se zna. Pogotovo noću. I kako onda da se vide i da se upale svetla na moju palatu i da se vide neka vozila kad prolaze noću? Kako? Jest, i to je, ja ne mogu da budem pametan. Ja stavljam na glasanje predlog gospodina Živojina. Jeste za? Da. Gospodine predsjedavajući, da li ja mogu da iznesem svoje mišljenje po pitanju lipe? Izvolite, štice. Hvala. Mi zeleni borimo se za svako drvo, za svaku travku na zemlji. To zeleni, jer bez biljaka nema nam opstanka. Nisu moji bili. Jel tako? U Brazilu uništavaju prašume Amazonije, a one prave da taj kiseonik koji je nama tako potreban. To što neko hoće da poseče plemenito drvo, da bi se videla njegova raskošna palata, taj čini nasilje. I mi zeleni ćemo se boriti svim silama protiv takvih pojava. Jer sve je manje drveća, a sve je više ljudi na planeti. I ako nastavimo ovako, šta će ostati ljudi da udišu? Samo prašinu i izduvne gasove. Ništa drugo. Učiteljice, a ja sam bio protiv toga da te najure iz sela kad si se ona pojavila bez suknje. Sad vidim da sam pogrešio. Eto kako se meni moje dobro vraća dobrim. Eto. Žena mrzi sve što je zeleno. Da li ste vi u njegovo dvorište vidjeli neko drvo ili neko cveće ili neku biljku niste? Sve je beton i kad se to upali sija ko tepsija, nema gde glavu da skloni. Kako nema? Pa jesam meto klimav uređaj. Jesam meto klimav uređaj. A ona jesam liju, jesam izbetonirao. Ali to samo zato što godinama gazim po blato do guši. Ja bi ovako rekao. Ein, zwei, drei, frajn. Nema sečenje lipe i gotovo. E, tako je. Hoće mi da vidimo ko je fraj, ko je pacaj. E, samo još dve, tri. Ajde, nemoj da ga otežeš, molim te, Živojina. Ajde, završavaj. Ajde. Evo, samo da kažem. Gospođa Dragini. Dobro. Ona je žena od Petka. Je li tako? Dobro. Kapetana na dugu plovidbu, je li tako? Tako je. Ali ona neće da se udavi ni u more, ni u okean. Nego će se udavi u neku šerpu i nečiji lonac dok zaviruje šta se kuva za ručak. Pa ovo je uvreda moga dostojanstva, bre. Pa šta je ovo? Jer ovo mirovno veće ili ovo pijaca mačaka? Molim te da uzmeš u zaštitu moje dostojanstvo. U redu je, draginja, ja ću da vas zaštitim. Molim te, Živojne, da se izražavaš na nivoju. Na nivou. Dobro da kažem, evo, samo da kažem. Evo, dobro, neće da se udavi ni u šerpu, ni u lonac dok zaviruje. A što ne zaviri u moju avliju? Što? Ono jest, tamo nema drvo, nema korov, a zato ima labudovi, ima lafovi,
Sedam malih patuljaka ima. A osvetljenje, to što sam eto osvetljenje, pa to nema ni u Beograd. Ima do duše za Novu godinu samo, inače nema. No šta, jebali te patuljci. E pa tu smo. Najlepša berlinska ulica se zove Unter den Linden. Jeste, čitala sam ja. Pod lipama, stvarno? Da. Svaka čast. E pa, a šta vi radite? Lavovi od gipsa, labudovi od gipsa, a nama je potreban kiseonik, a ne gips, gospodine Živojine. Jel' tako? Ja. Dobro. Čist vazduh nam treba. Treba. Da ne osjećate da se već gušimo. Na kraju, stvarno nam treba ta lipa. Znaš šta, gospođo, meni ako Vuk Bojović dozvoli, ja ću moju Avliju da dovedem i pravog lafa, ali ti da ga raniš i da mi ga timariš. Dobre, dobro, dosta više, dosta više. Ovako. Zaključujem sednicu mirovnog veća sela Treskavice, predsedavajući kao ja, i donosim sledeći zaključak. Da se zabrani seča lipe. Tako je. Da ostane, da dalje cveta ili sta. E tako je, to je pravda. E, e pa ne može tako. Tako. Gotovo, fraj, ajde. Svetu postoji jedno carstvo, njemu caruje druga. Deco, koje je ovo drvo? Lipa! Ja ne volim lipu. Zašto? Jer kad god mi baba kuva čaj od lipe, ja sam bolestan. Čaj od sušenog lipovog cveta se pije da ozdraviš, a ne da se razboliš. Najslavnije srpsko drvo bio je hrast u Takovu. Zvali su ga još i takovski grb. Grom ga je spalio tako da su proroci u tome videli znak za kraj dinastije Obrenovića. Ne posle... damo lipu, ne damo lipu, ne damo lipu! Mi te plaćamo, gospođe učiteljice, da učiš decu, a ne da dižeš bunu po selu. Pa je lipa vaša da je ne date, a? To je moja, ne damo lipu, živela lipa! Dosta, deco. Posle hrasta najslavnije srpsko drvo po mitologiji, srpskoj i običajima je lipa. Postoji selo Lipolist, zatim Lipovac kod Topole, onda naše obližnje Lipe, a tu je i pesma, Đurina pesma na Liparu. A je Lipa najslavnije drvo od kako je onaj u Požarevac sa ranjem pod njom, a? Još u stari Sloveni verovali da u Lipi žive bogovi i duhovi naših predaka. Dole, Žoja! Dole, Žoja! Žoja, Lipa, ubica! Plaćaš demonstracije bolbonama. E, samo da znaš, za ovo uznemiravanje građanstva i upad na privatan posed, ima da vidiš krcu inspektora i njegove žandarme. More, mar, žole, žole, ma sad ću... Ti, gospodine Jeremija, u mojim žilama teče hajdučka krv, pas da se u njoj ne udaviš, ja kažem. Dobar dan svakoj vlasti, jer svaka vlast je od Boga, sem one koje je od djavola. I ti to u Nemačkoj naučio, kad ulaziš u državnu ustanovu, ti ne kucaš uopšte. Ja. Pusti ti sad kucanje, imamo mi važnije posla ovde. Tvoja sna je dovela decu pod moj prozor i uči kako je lipa sveto drvo, pogotovo od kako onaj u Požarevcu leži pod njom. Pa nisam znao da je ona julovka. A to je nemoguće, gospodine Žoja. Šta pričate? Pa Milica je bila vođa opozicije, umalo nije službu, žena izgubila. Šta je s vama? Pa bila je u Beogradu na demonstracijama i lupala je u šerbu. A još huška decu da viču, živela lipa dole Žoja. Pa kakav mi je to pedagoški radnik koji uči decu da je drvo važnije od živog čoveka. Znaš šta, ja ću to pitanje da postavim i ministru prosvete. Jesu da je čovek naš blago. Pogotovo ako ima deviznu penziju. Ti se okrećeš na šalu, ja ti govorim ozbiljno. Ili smiri snaju, ili ću ja da dovedem prosvetarsku inspekciju. Pa ćeš da vidiš. Pa šta nju briga za neko drvo? Pa nije drvo njeno, nego draginjino. I zaklanje mi moju palatu u koju sam uložio ceo radni vek. Ne diraj u tuđu lipu, pa će moja snaja da te ostavi na miru. Tako je. Da. Dobar dan, Snao, je ti privatno ili službeno?
Vrlo službeno. Ovaj ovde nemački penzioner je platio koji testerašu da noću poseče lipu. Ja. I to kako bi došla do izražaja njegova kuća, kućerina. Da. U ime stranke zelenih i u ime naše dece ulažem protest i molim vlast da spreči ovaj zločin. Tako je. A ti znaš da ovi koji se vraćaju iz inostranstva kući ovde su pomalo udareni? E, nemoj tako. Slušaj, dok sam ja predsednik ovde Treskavice, neće biti seče plemenitog drveta. Tako je, Remi. Jel te, učiteljice, mene baš interesuje, jel mesec Lipanj dobio ime po lipi? Da, po lipi su stari Sloveni nazvali mesec Lipanj kad zamiriše njen cvet. A po lipi je nastala i sintagma lipanjska gibanja o studentskim nemirima 1968. juna. Nisam znala. A ja sam gledao na televiziji kad se mladi bunili protiv crvene buržoazije. A sad kad su došli ova žuta buržoazija, oni ćute ko miš u duvaru. Nego, manio sam mi politike, nego da se vratimo na ovo. Neće biti seče lipe! Tako je, nema se. Ja se zahvaljujem i doviđenja. Doviđenja. Šefe, da vas pitam. Pitam je samo na mojoj lipi i o plemenitom drvetu. Ma treba mi vaš savjet, ali ne kao predsjednika, nego kao oca. Pitaj. Prosi me vodeni inženjer Topalović. Pa ne znam, ne mogu da odlučim. Pa znaš šta, lepo je to što te on prosi. Ali moraš ti sama da odlučiš. Ma dala sam oglas da tražim ekonomski simpatičnog gospodina, udaje radi, i bilo je odziva, ali svi odustanu zbog moje dece. Kukaju na belu kugu, a beže od dece kao crne kuge, Bože mi oprosti. Da šta, Srbija je velika tajna. Ako je ljubav u stanju da pobedi smrt, ono će da pobedi i pare. Doktore, ti nikako da završiš. Evo sad ću još malo, čekaj. A mislim na ono tvoju vikendicu. Dobro. Zdravi, otkuca iz srca. Sve je u redu, mada imaš malo oteženo disanje. Možeš da se obučiš. Inače si uglavnom zdrav. Koliko to čovjek danas može da bude? Sa medicinskog stanovišta, svi smo mi u suštini u neku ruku pacijenti. Pa jes. Utanjili vam koferti. Narod više nema para ni za zdravlje. Slušaj me. Da te ne poznajem kao normalnog, zdravog čoveka. Sad bih te glavački izbacio kroz vrata ove ordinacije. Zapamti, doktor Radovan nikada nije primao mito od pacijenata. Pa da, zato vikendicu nikako i da završiš. Ja se uzdam u Hipokratovu zakletvu. Konačno, ja sam specijalista, psihijatar, ne skretničar opšte prakse. Ja sam pristao da te pregledam, da se malo mataš tamo po ordinacijama i po čekaonicama, ali vidim da sam se tu prevario. Ja te molim sada da napustiš ordinaciju, imam kontrolni pregled jednog pacijenta. Dobro, doktore. I koliko košta pregled? Ništa. Doktore, da mi oprostiš za moju prostu seljačku pamet. Ono jesi, ja sam bio 30 godina u Nemačku, ali pamet mi je ostala ista, Treskavičanin. Ja nisam teo da vređam, teo sam samo da ponudim pomoć da završiš vikendicu, a ne dakle veće. Šta, snaći ću se ja i sam bez toga. Ono jesi. I u vašu profesiju ima razni. Čujem da u Palanku tuže onog doktora što je izdavao lažne potvrde za invalidske penzije. Doktore, da ti kažem nešto, ali da me slušaš. Ja nisam imao nikakve loše namere. Slušaj, put do pakla je popločan dobrim namerama. Doktore, nisam ja ovde uopšte došao zato što se ne osjećam dobro, nego zbog lipe. Morim. Pa da, raste tu pored moje nove kuće. Hoće da me uguši. Dok je u cvatu?
Pa da. Onda je to alergija neka. Pa da, i kad cveta, i kad zamiriše. Hoću da poludim. Stalno moram da pijem one aspirine protiv glave. Definitivno to je polenska alergija. Molim? Kažem, organizam ti ne podnosi polen iz cveta. I ta bolest može da se iskomplikuje. Aha. Koliko? Pa toliko da se iskomplikuje da može da dovede do smrtnog ishoda. A pitan koliko ti treba da završiš vikendicu? Ili ti opet aludiraš na moj lekarski moral, a? Ma ne, doktore, samo ti napiši taj recepis. Da mene lipa ubija, razumeš, su oni tvoji, kako ti kažeš, poleni. Da? Da. I nema da brineš, vikendica ima da bude gotova do jesenje kiš. Slušaj, pod uslovom. Da ti vratim sve do poslednje pare i to na rate. Ma nema problema, doktore. Samo ti potpiši. Izvoli. Hvala. E, hajde u zdravlje. U zdravlje. Ovde lepo piše, od lipe može da dođe do smrtnog ishoda. Eto, pa da otvorimo karte. Ja ću prvo drvo ubicu da ubijem, a posle šta bude? Pa samo probaj, znaš, pa će da staneš bez obe ruke. Zamoljavam stranke da ne prete i ne vrše nasrtaj na tuđu imovinu, gospodine Žoja. To ne smeš da radiš. Inače... Inače šta? Šta inače? Rein, zwein, drein, dođe inspektor Krca i tebe kraj. Eto. I ko je to mirovno veće u kojem je predsjednik Mačak dovedenku? Pa to ne ide, ne ide. Lipa je draginjina. Tako je. A to što sam ja dovedenku i što sam prizetku i što svi znaju da sam se ja udao, a ne oženio, i što se cela moja kuća i pokućanstvo vodi na moju ženu Bogdanku, to nema nikakve veze s ovim slučajem. Ne, ne. Slušaj, draginja, neće da ti pomogne ni gvozdena ograda. Samo da znaš. Dobro, dobro, Žojo. To će da vidimo na sudu. U redu je. Ovako, piši. Objavljujem da je mirovno veće donulo odluku da se lipa ne sepe. Zaključujem zasedanje mirovnog veća sela Treskavice. Zaključujem sela Treskavice. I sad svi mogu da... Fidersen, tako. Pa ko si bre ti, ko si bre ti, dovedenko, prizetko, dođeš? Pa šta li si da si pametniji od doktora Radovana? Što se ti? Prema ti da vređeš, bre. Da vređeš, da vređeš, imam svedoka. Idemo na sud. Ma ejte bre. Da, pa da ti. Da vidimo to šta ćemo sada da radimo. Halo, slišajte se malo. Tišina. Halo, narodno ćemo da počnemo, bre, stišajte se malo. Umirite se, pa ćemo početi da vidimo pojedinačno ko šta ima da kaže. A ovde ispada da je pravilo, onaj ko više viče, da je on najviše i u pravu. Draginja, prestani, tebi ću prvo da dam reč, ako sad zaćutiš. Dobre, gde baš mene nađe, ajde. Slušavamo. Približava se slava sela Treskavice, Sveti Nikola Letnji. Mi treba se pripremimo dobro, barjaci... Da, kao i svake godine kad su komunisti jahali popove što su predvodili litiju. Mi treba da se sastanemo kod drveta koje se zove zapis, zapis drva. Ja ću predvodim litiju, znaš, zato što sam izvukao goleme batine onda kad su komunisti zabranili. Dobro, bre, oca, to je bilo pa prošlo. Bilo, ali nije prošlo, ne sme se zaboraviti, možda opet se ponovi. Stari dud. Koji je služio Treskavici kao zapis drvo, potpuno je istruleo. Malo jači vetar da dune, on će da se sruši. Možda padne i da nekoga povredi ili dubije, ne daj Bože. Ja sam vas ovde pozvao da predložimo neko novo drvo. Ima li neko kakvi predlog? Ja imam predlog. Dame i gospodo sela Treskavice,
Vi znate svi da je moja lipa najveća i najlepša, tako reći, u centru sela i predlažem da moja lipa bude izabrana za litiju. Ljudi, ljudi, pa ta ista lipetina meni zaklanja kuću. Ugrožava mi zdravlje. Mene lično truje. Evo, evo, ja imam lekarsko od doktora Radovana. Tu lepo piše. Polenska alergija. Alergija? Ne, nije. Alergija. I pitam ja vas, jel može jedno drvo koje širi alergiju da izigrava zapis? Može, Žojo, sedi dole. Hoćemo lipu. Hoćemo lipu, no, i gotovo. Dobro, ko je za lipu, neka digne ruku. Evo, sve smo za lipu. Dobro, hvala. Ima neko protiv? A Žojo, koje ga pita? Proglašavam Draginjinu lipu za zapis drvo sela Treskevica. Tako je. Sedi dole sad. A dole sedi dole. Tako mi je. Pomaže Bog narode. Bog ti pomogao. A vidim, lepo ste drvo za zapis odabrali. A ko će biti domaćin za litiju? E, ja... Hoće bude domaćin za litiju. Ja i majne, live, frau, pauka. Mi sve spremili, budemo domaćini, mi jedemo, pijemo sve. Boga mi, Herr Willi, bit će od tebe dobar pravoslavac. A neće bit će. Ja bila, ja već bio ja pravoslavac, ja znam krsti pravoslavno. Sa tri prsta, tri puta, evo. E, pa Srbine, daj onda da osvetimo drvo. Evo, daj sveće. Sveće, ofa isto. U ime Oca i Sina i Svjatoga Duha, amin. Amin. Daj sad vino. Sad fino. Vino. U ime Oca i Sina i Svjatoga Duha, amin. Amin. Da Bog blagoslovi drvo ovoj narod ovaj i da Bog da da nam rodi pšenice i kukuruzu i sve trave u polju. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Daj Bože! Mi idemo preko polja, preko polja. Mi idemo preko polja. A oblaci preko neba, preko neba, preko neba. A oblaci preko neba. Oca i Sina i Svetoga Duha. Hajde.